Gospodine Kostiću, 25 godina postojanja i rada Ronilačko-plivačkog kluba Pirot. Kada sada sumirate rezultate, kako je bilo opstati 25 godina, da kažem, u jednoj sportskoj disciplini koja možda nije previše popularna za ovaj naš kraj? Pa kad kažete 25 godina, izgleda stvarno puno. Međutim, to, evo sad ko pomislim, to je prošlo kao tren. Uopšte, i ne znam, da je moguće da je četvrt veka prošlo. Pa šta da vam kažem, kad sumiram, veoma sam zadovoljan zato što smo napravili jedan klub koji je, eto, četvrt veka obučava ronioce, mlade vodi ka sportu, ka socijalizaciji, tako što svi zajedno rone, svi zajedno žive pod šatorima i svi su zajedno na moru. Tako da je to jedna opuštena atmosfera u kojoj mladi ljudi mogu da se posvete sebi, a izbjegavaju neke stvari, izazove sadašnjih vremena. Mislim da je jako dobro da smo mi obučili blizu 500 ronioca, da popunjavamo jedinicu i udaljenje za spašavanje na vodom i pod vodom MUP-a Srbije, tako da je ta jedinica naša dobila dosta dobre ocene kada su bili testirani, tako da smo i društvene zajednice na neki način vratili ono što je pomagala ulažući u našu opremu i ostalo. Imamo podršku grada Pirota, što je veoma značajno za nas, kao i svaki sportski klub. I eto, vreme polako prolazi, mi smo još tu i nadamo se da ćemo i dalje da ronimo. Koliko članova broji ovaj klub i kako se finansirate, kako se čupate iz godine u godinu i da li imate na godišnjem nivou obavezno po jednu ili koliko važnih, onako velikih akcija? Pa kažem, 500 je onih koji je položilo, a oko kluba se okupljaju i neki ljudi koji ne rone jesu članovi kluba. Nemamo tačan broj, mislim da je veliki broj onih koji su naši članovi, tako da što se tiče finansijske, tu nikakvih problema nemamo, zato što mi mnogo i ne koštamo. U poslednje vreme, znači ranije smo se organizovali da svi zajedno idemo trošku kluba, sada naši članovi idu sami do mora, do kampa, plaćaju sami svoje troškove. Mi smo jedan od klubova koji ne naplaćuje, ja mislim jedini možda na svetu, koji ne naplaćuje ronjenja, tako da naši članovi rone potpuno besplatno, dišu u besplatno vazduh sa naših kompresora. Tako da, to je nešto što nam daje poseban, kako da kažem, pečat, zato što nekada su postojali izvidjači i ferijalci, njih sada nema, evo mi na neki način na jedno mikropolju, na neki način to kompenzujemo, tako da može da se vidi nekadašnji duh zajedništva i nije sve posvećeno samo novcu. Koja je poslednja vaša velika ekspedicija i da li već planirate sledeću? Pa mi smo ronili svuda, naš kamp je na ostrvu Mamulijani u Grčkoj, svako individualno od naših članova roni svuda u svetu, gde god se pojavi, pokaže našu karticu, to je karticu SMAS-a i to mu daje pravo da roni svuda u svetu, na svim morima, tako da su naši članovi ronili, ja mislim, po celoj zemaljskoj kugli. Planiramo i dalje da taj kamp držimo, planiramo da istim entuzijazmom razvijamo klub. Planovi su nam isto vezani dosta za opremu, tu očekujemo pomoć Vojske Srbije, pomoć MUP-a, tako da malo obnovimo opremu koja nam stoji. Eto, tako, to je to. Ništa spektakularno.